Dobrodošli, vi gledate najnovije izdanje emisije Any Style. Navikli ste da emisija Any Style za vas svakog puta izdvaja neku neobičnu temu, neobične goste i neobične događaje. Ukoliko volite bajkovite priče, ukoliko volite visoku modu, ukoliko volite kvalitetan muzički zvuk i ukoliko volite spoj istih, pogledajte u narednim minutima na koji način su Verica Rekočević i Veljko priredili neverovatnu modnu priču, modnu bajku i nazvali je Večnost. Pre svega da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style, mada vi ste večeras pravi domaći. Hvala, hvala lepo. Meni je zaista, ali bez ikakvog preterivanja, uvek su nekako najlepši prilozi bili vaši. Onako iscrpni, kako treba, kako se meni dopada. Hvala vam puno, zaista mi to puno znači i nekako vaši modni događaj, kao i svako druženje sa vama je uvek obojen onom čistom emocijom, uvek pričate otvorenog srca, gledalci uživaju u svakom našem razgovoru, tako da sam sigurna da će ova prava muzičko-modna bajka biti uživanje za sve njih. Pa ja se nadam, Veljko i ja smo ovo radili od septembra i uporno pokušavam novinarima da objasnim da ovo nije modna revija, da ovo nije koncert, da ovo je jedna lepa muzičko-modna priča koja ima četiri faze, koja ima fazu mladosti, erotičnosti, seksualnosti, mudrosti i svetlosti, u stvari priča o energiji koja kruži. Ja sam u koloritu počela sa belim i završila sa belim, između bele i je, na početku i kraju je crvena i ljubičasta. Tako da je po formi se svaki deo razlikuje. Generalno to su četiri kolekcije, ali ja se iskreno nadam da sam uspela da i neki svoj dizajnerski pečat provučem kroz sve četiri kolekcije. Recite mi, znam da ste radili po 16 sati, da je tu puno truda, puno energije. Kako ste uopšte došli na ideju da sjedinite muziku i modu i eto da ova modna bajka Veljko nastane? Veljko je u stvari autor, Veljko je u stvari autor cele priče. On je smislio tu priču, ja sam prvi put u životu pratila nešto što je neko smislio. Eto, naučila sam se da pratim. Veljko, kako je iz vašeg ugla, eto ja pričam sa Vericom, počeli smo baš razgovor time što spoj muzike i mode na jedan bajkovit način. Verica kaže da je ona pratila vašu muzičku priču, kako ste vi pratili modnu priču?
Pa meni je bilo lako zato što sam ja inače kompozitor i muzičar programske muzike i ja pravim muziku koja je uglavnom programska. Znači, meni je potreban taj vizualni deo i najlakše i mogu da radim tako kada imam vizualni deo koji prosto treba da ispratim. Ona je priču muzike pratila svojim načinom stvaranja i ja sam svojom muzikom pratio u stvari njene boje i njene kreacije. Komorni događaj nosi naziv Večnost, pa zašto ste se odločili za taj naziv? Evo Veljko, neka kaže, pošto je on autor svega. Kaži ti. A nije, projekat Večnost je u stvari put duše, znači to je proces od rađanja preko odrastanja, mladosti, infantilnosti do trećeg dela koji je neka mudrost i odlazak u četvrti deo koji je u stvari večnost, u tu neku svetlost, u belinu. I to je, u stvari, to je put duše. Priča o tome kako u stvari Nema kraja, sve je samo krug. Beskraj je u stvari, kao što je beskrajno glupo, beskrajno puta objašnjavati sve ovo što se događa, mi smo prosto uzeli da sve to objasnimo kroz ovu večnost i kao što je ova ljubav koja je između nas dvoje večnost, tako je i ovaj projekat večnost i prosto smo oboje kroz svoj posao i kroz ono što inače radimo, to pretočili u umetnosti i u tu neku priču. To je u stvari, to smo nazvali, to je naš život, to je sve što smo nazvali. Koliko ste dugo birali prostor? Da li ste baš namenski želeli da sve ovako izgleda? Da li je ovo splet okolnosti što je ova svetlost učinila svojim ovim? Ne, sve je namerno. Ovde ništa nije slučajno, sve je namerno. Tako da, mi smo dugo vremena spremali sve ovo i nekako to zaista pravimo kao čistu umetnost, nažalost, malo razumevanja za čistu umetnost postoji u Srbiji, ali eto vidite, nađu se i ljudi kao što su ovi koji drže ovaj divan shopping centar, shopping mall i oni su stali iza cele priče i da nisu stali iza cele priče, da smo mi neke druge ljude našli, mi bi opet ovde to održali jer da smo u teatru, potpuno svi su već pravili u teatru, a ovakva jedna stvar nije napravljena na ovakvom mestu gde imate jedan čaroban pogled sa visine na Beograd i taj sam osjećaj da ste negde visoko i ovu muziku i ovo sve što se dešava ovde na sceni, a bit će zaista na neki drugi način, znači nema klasičnog manekinskog hoda, nema muzike za reviju, nego je uopšte jedna cela priča koja muzika dopunjuje ono što se dešava na sceni, scena dopunjuje ono što se dešava na ovoj gore među muzičarima. Meni je zaista zadovoljstvo da je Veljko okupio ovako divan simfonijski orkestar i eto, pokušavamo da ono što govorimo jedno drugom, da kažemo i ljudima večeras u publici. A recite mi, koliko ste kritični jedno prema drugom? Pa, mnogo, generalno mnogo, ali naravno uvek u meri i u granici do koje može da ulazi i ono u moj i ja u njem posao. Koliko ja mogu da budem kritičan prema njenom poslu, toliko jedno može prema mom. Ne mogu ja da ulazim u nešto što ne poznajem toliko dobro kao materiju. Ali prosto onako neki prvi utisak, jedno drugom uvek govorimo za to što je uradio i što je napravio. Ali je svakako dva umetnika, koji je malo pre rekao, vi ćete se, ako se posle ovoga ne poubijate, nećete nikada. Da, prosto je normalno, da to su dve sujete, i sve to može da pomiri samo ovaj ljubav. Inače, danas sam mu rekla, pričala neke moje ranije modne priče koje sam ja pričala i kažem, vidi, ovi su se svi poubijali, ti ja valjda nećemo. Ne. We'll be right back.
i naša želja bila da to bude Beograd premijerno i tako i jeste, a za sve drugo naravno bit ćete uvijek obavešteni na vreme, kao i za ovo, tako i za sve drugo što se bude dešavalo. Naravno da nije u planu i da su neke stvari već i dogovorene, neke su još u pregovorima, ali ovo kao projekat i kao ovaj, jedna priča koja je celina, koja je ovakva, može da ide bilo gde i ići će verovatno ovaj, i dalje odavde, jer evo, kod nas to ide sve tako kako ide i ide. Bilo mnogo stresno. Malo smo spavali, malo smo jeli. A Veljko nek nastavi, ja moram samo obrane. Stignemo da, ovaj, da jedemo i da malo ospamo i to je to, evo, večera se i to završava. Ali je super, to je sve pozitivan haos, pozitivna. Nije to u stvari ni trema, to je u stvari pozitivan, taj neki umor, dođemo kući. Stvarno smo se, bilo je borba divova, ono, nemoj, sad on hoće da ispadne. Pa dobro, ali ogroman posao zaista, urađen i to je sada to što jeste. Prvo, ovo je velika organizacija i mislim, druga je stvar, on radi za neku drugu publiku. Postoje neke stvari koje moraju da se ispuštuju, koje on kao čist umetnik uopšte ne priznaje. Njega uopšte ne interesuje gde će ko da sedi. I zašto se ja tako banalnim stvarima bavim, kao što je, onda se naljuti, onda kaže ja ne mogu da verujem, pa ovo je umetnost, umetnost ne trpi takve gluposti, ti gubiš energiju, ali jako je bitno u ovom delu mog posla, sami znate da je to jako, jako bitno, prosto pogrešite u tom nekom delu koji vam odvlači mnogo energije, umjesto da ju kreativno pretočite, vi se i na to trošite, jer evo, banalna stvar, ja sam danas morala, platila Beokurir, da nose na adresu, znači da ne ide pošta, da ne ide poštom, javljaju se ljudi da nisu dobili pozivnice, a prosto ukazujete poštovanje nekome time što ćete mu poslati lično tu pozivnicu, tako da imaju neke stvari koje on mora da nauči još vremenom. Ja mislim da on to neće nikad naučiti, jer on prosto, njega to ne interesuje. Zato što ste specifični po tome. Ja moram samo da, eto, naše neko prvo druženje, meni je bilo fascinantno kada ste vi istrčali da svako sedne gde treba, vi ste tu uvek neko drugi vodi računa, da kažem, oni koji organizuju sam događaj su iza i ne vide ništa, vi uvek se pobrinute da svi... To je nameštala ovde, onda je on poludo, je rekao, zašto ti nameštaš stolice, prosto? Ja sam već prisustvovala tome, tako da znam. Da, tako da meni to normalno. I ono što se sama uradim, to mi je sigurno da sam uradila, drugo ništa nije. Ste zadovoljni, ili je to kako ste planirali? Da, ogromna stvar je napravljena, velik posao je završen i to je sada super što prosto znamo da je završeno na ovakav način kakav jeste i to je super. To je nama jedino što je važno, da smo mi zadovoljni, da smo radili na koliko god da je stres, koliko god da smo ono, bili u haosu emocija, s vremenom, napravljeno je sa mnogo ljubavi. Dobroveče, dobrodošao u emisiju Any Style. Dobroveče, bolje vas našao. Još jedno zanimljivo modno muzičko druženje. Upravo tako, vi ste onako zaista svaka čast leteći, pratim vas, stižete, ne znam kako sve stižete, svaka čast zaista da ispoštujete i na pravi način prezentujete svako dešavanje modno u Srbiji. Hvala ti najljepše, eto, gledalci su imali priliku da se upoznaju i sa tvojom revijom, ti si na takođe bajkovit način dokazao i pokazao na koji način ti vidiš modnu scenu i kakvi su tvoji predlozi za modnu sezonu. Da, pa prosto ja mislim da bez bajki u današnjem svetu ne možemo da opstanemo, bajke u smislu da verujemo u lepo i u happy end, tako. A reci mi, da li si večeras ovde kao, hajde da te pitam oko službeno, mada znam da si ovde kao moralna podrška i kao veliki prijatelj Verice Rakovića,
Kočević. Da li si tu i kao, da kažem, i poslovni saradnik ili samo kao moralna podrška? Samo kao moralna podrška, ja ono koliko jesam čovjek i sveta mode, ali uvek volim da podržim kolege koji to rade na kvalitetan način i zaista Vericu koju onako zaista poštujem i obožavam. I ovaj spoj je prosto mode i muzike koji će biti večeras, mislim da je nešto što će svakako trebati, što će biti užitak, da. Kako su tvoje impresije bile kada si ušao ovdje u sam ovaj ambijent i video sve ovo? Da, ja sam prvi put onako prosto u ovom prostoru i definitivno ovo izgleda veoma atraktivno i svetski, ako mogu da kažem. I što očekuješ ti, eto, večeras na neobičan način spojit će se Veričin, senzibilitet, Veljko je to naravno umešao svoje prste kada je muzika u pitanju, da li su ti otkrili šta očekuješ? Nisu, ali očekujem da osetim ogromnu količinu ljubavi koju će preneti na nas. Ja sam Vasilije Kovačev, gledajte Anystyle i budite uvek zaljubljeni. Pozdrav za sve gledaoce emisije Anystyle, Peđa Nerić. Peđa, evo da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Anystyle. Večera se družimo, pa da kažem, na zaista specifičnom, neobičnom i drugačijem modnom mestu. Da, hvala vam. Meni je zaista veliko zadovoljstvo da sam po prvi put ovdje u tržnom centru stadion na reviji moje, pa slobodno mogu da kažem, najdraže koleginice koju zaista obožavam privatno, pre svega, i čiji rad izuzetno cenim, gospođe Verice Rakočević. Kako se vama dopao ovaj spoj mode i muzike? Verice i Veljka su se potrudili da naprave jednu muzičko-modnu bajku i ja mislim da i sam ambijent, evo pre same revije, dočarava i samo, eto da kažem, sugeriše na ono što nas sve čeka. Da, evo vidimo puno zelenila, znači očekujem jednu onako natural priču i zaista jedva čekam da počne, pošto znam koliko su uložili i truda, rada, vremena da večeras ovo sve predstave nama. Iza Veljka večeras stoji Verica sa svojim modelima. Veljko je podržao Vericu sa svojom muzikom tu, tako da će, siguran sam, biti to jedan sjajan spoj muzike i mode. Sad je malo nezahvalno pričati o svom, jer niko od nas ne zna šta. Ništa nisam video, nažalost, juče sam se video sa Vericom, ali mi ništa nije pokazala. Tako da, jedva čekam da počne revija, siguran sam da će to biti, da će to biti zaista praznik za oči, pre svega u izuzetno kvalitetnim materijalima, što je osnovna karakteristika Vericinog rada, i sjajnih formi. Donekle znam kako je revija podeljena po segmentima, ali jedva čekam to da vidim, pa eto, možemo posle revije da prokomentarišemo. Vi gledate Anystyle, ja sam Zvonko Marković. Zvonko, dobrodošao u emisiju Anystyle po ko zna koji put. Veliko mi je zadovoljstvo, naravno, šalom na stranu. Meni još veće. Veliko mi je zadovoljstvo biti ovdje sa vama. Družimo se zaista na jednom sjajnom muzičkom modnom događaju ovog puta. Da, revija Velice Rakočević. Sad ćemo da vidimo kako izgleda produkt ljubavi i mode. Tako da, muzika, ljubav i moda. S jedne strane, Verica je jedan od mojih dragih prijatelja koji svake godine pokušava da probije i da promeni neka pravila igranja u modi i da napravi neka prezentacije koje su do sada neviđena i potpuno, da kažemo, drugačije od svega do sada što je viđeno. Tako da, da kažemo, godinama ranije šta je sve pokušavala i da uradi, i sad je, da kažemo, jedan vrlo ozbiljan korak u napred za celokupnu srpsku modu i tako očekujem da će to biti fenomenalno. I jedva čekam da vidim kako će izgledati. Nemam inside informacije kako će to biti, ali eto, radujem se unapred. Obzirom da je vrlo malo vas na modnoj sceni koji ubacujete veliku dozu umetnosti u cijelu tu priču, ti si također jedan od onih umetnika, tako su slobodno reći, jer su i tvoje revije neobične, uvek imaju neku priču koja prati čitavu zamisao kada govorimo o modi. Ja sam umela često da te pitam koliko je skupo baviti se modom, a pitaću te koliko je skupo baviti se umetnošću danas. Pa mislim da je umetnost sama po sebi neisplativa, zato se i zove umetnost. Nebavljanje financijskim delom. Znači, mi kao dizajneri moramo da zadržimo jednu dozu komercijale, da kažem, u celoj priči, i sve ovo što se radi kao
prezentacija, jedna je vrsta velikog brendiranja na svetskom, na srpskom, da kažemo, modnom nebu, tako da svi moramo da napravimo, da kažemo, neke velike pomake i da učinimo da baš naše ime bude prepoznatljivo i po prezentaciji između ostalog. Tako da mislim da je to mnogo bitno, napraviti umetničku kolekciju po kojoj će vas ljudi zapamtiti i koji će učiniti da ono budete prepoznatljivi. Koliko je teško trajati u celoj priči? To je mnogo teže nego napraviti ime. Ja godinama pričam ljudima, nemojte da se brinite, postati slavan u Srbiji i u svetu je vrlo lako. Mnogo lakše nego ostati na, da kažemo, nekom nivou i ostati zanimljiv svake godine iznova, svež, drugačiji i, da kažemo, svake godine ponovo formirati i, da kažemo, biti na vrhu. Muzičko modno druženje, pa recite mi, da li ste ovde kao moralna podrška, kao veliki prijatelj ili kao ljubitelj, da kažem, ova dva spomenuta segmenta? Pa ja, evo, vidi se po meni, prema modi nemam nikakav stav, kao natresem na sebe prvo što je prikladno za priliku i što u čemu se dobro osjećam, tako da sam ovde najviše kao pratim svoje supruzi, one Verice su dobre drugarice, a veoma me interesuje, volim da čujem dobru muziku, nadam se da će to da nam se desi svima večeras. Kako su vam impresije ovako na prvu loptu kada ste ušli? Da li vam se dopada kako je osmišljena cijela priča? Pa dobro, siguran sam da se ovime bave prilično maštoviti ljudi. Nemam ono... Došao sam da pogledam neki muzički događaj, odnosno da čujem neku muziku, tako da nisam još uvijek obratio previše pažnje na dekor i na okruženje, ali okej, to da, čini muziku drugačije prihvatljivo. Šta mislite o samom spoju muzika i mod? Pa, pitanje je estetike jedno i drugo, tako da je to, kapiram, u nekom, mislim, to je prilično prirodna kombinacija, zar ne? Koliko je danas skupo baviti se umetnošću? Koliko je teško biti umetnik u Srbiji? Nije to za kratak odgovor, sve u svemu, prilično je komplikovano biti umetnik, jer umetnost ne može da pristane na kompromise. Tako da je užasno teško biti umetnik, bilo gde, a pogotovo ovde. No međutim, nekako ako odustanemo od umetnosti, bojim se da smo i onako pre nisko pali, naš, nema gde dalje. Tako da umetnost kako tako, makar ono na veštačkom disanju, ali mora da se nekako odraži u životu i da se revitalizuje po mogućstvu.
To je ta emocija, mislim upravo se desila, mislim dvoje ljudi su se našli i rešili su da nešto što je, ajde da kažem, možda privatna, nekakav privatni dijalog pretvore u umetničku formu i to je stvarno ono što je ovo veče obeležilo. Se dopalo, kakvu impresiju i utiske nosite nakon ovog sjajnog performansa? Moja impresija je jedna potpuna i čista emocija. Ja sam nedavno sad, bukvalno minut pre toga, rekao da je to jedan fantastičan spoj dve discipline umetničke u jednoj ljubavi koja mislim da nas je sve zapahla ovde u prvim redovima, drugim, trećim. Ono što je za svaku pohvalu je ta vrsta jednog katarzičnog, modnog vericinog iskustva i s druge strane onoga što je Veljko muzički uobličio. I mislim da je to onako bilo više jedna modna filozofija nego modna tendencija. Revija je potpuno božanstvena. Jako mi se dopada, ja volim žene, volim da radim sa ženama. Ja sam žena, tako umetnica. I dopada mi se jako... način na koji Verica istakla prolaz vremena. Za mene je ovaj muzički deo bio novost, a fragmente kolekcije sam video ranije i mislim da je ovo nije modni događaj, ovo je nešto što je kontekstualizovano potpuno drugačije i tako treba ga gledati. Za mene ima tu jednu užasno jaku, sentimentalnu notu i to je ono što je moj utisak večeras. Mislim, više je ta emotivna ravan meni iz razno raznih razloga što tokom svog rada sam od prilike ispratio sve ove generacije manekinki i Vericu, znam toliki niz godina. Sve to negde za mene ima posebno značenje. I ovo je nešto što bi prevazišlo sve što sam video od modnih revija i sve što sam vidio od Verice. Mislim da je fantastična jedan priredba, neverovatna i odlična muzika i sjajni modeli i dobra režija. Ne znam ko je to režirao kad nisam ja. Emocija je upravo ono što sam nekako i osetio, da će Verica i Veljko preneti ljubav i prosto zaista ta atmosfera nekako njihove ljubavi je preneta, ja mislim da je svako od nas i osetio. S obzirom da nisam nekako bio upućen u Veljkov rad, mogu reći da je on zaista sjajan muzičar i kompozitor i da je prosto ova revija imala takvu, mislim, ne mogu da odvojim muziku od revije. Pa, pošto se ja sa vama redovno družim na ovim vericinim dogodovštinama, vi znate da sam ja negde vrlo štura da gledam onako da ne budem pretenciozna, jel?
ali ovog puta ne mogu to da budem i ovo je sigurno najznačajniji modni performans koji se ikada dogodio na ovim prostorima, a jedan od značajnijih kojima sam ja prisustvovala, uključujući sve predstave na kojima sam bila do sada. Možda zato što sam prosto osetila, to je jedna emocija koja je deo mene, ja? Da se tu prepoznavala nešto više, osim umetnosti, prepoznavala se njihova ljubav, koja je fantastična i ja sam večeras bila jako, jako ponosna. Doživljavate uopšte tu životnu energiju. Eto, Verica je počela bukvalno od te bele koja označava nevidnost, rađanje, preko crvene koja otkriva samo otkrivanje senzualnosti, zatim ljubičaste koja predstavlja zrelost i opet bele koja predstavlja ponovno rađanje. Kako vi doživljavate čitav taj proces? Ja mislim da je ona zaokružila taj ceo proces kroz upravo te koloritne segmente i mislim da je to jedan onako dosta ispravan put kojim se ona vodila u tom kreativnom procesu pravljenja ove priče. To preplitanje i u kreativnosti je užasno važno, jer postoji uvek novo rađanje u svakoj novoj kolekciji, postoji ta nevinost, spoznaje nekog novog, neke nove forme, neke nove tkanine, postoji ta seksualnost, postoji ta zavodljivost, koketerija i postoji ta ljubičasta koja je u stvari jedna carska boja, vladanje onim, jer moda kako god da jeste, ona na kraju vlada na ovaj ili na onaj način. Tako da u toj koloritnoj igri Verica je napravila jednu modnu evoluciju u smislu da smo evolutivno videli šta sve moda može da kaže kroz boju, kao što sami kažete. Spektakularno određeno. Mislim, na toj ravni koje je ona, mislim, imala ambiciju da to napravi, ona je to uradila briljantno. I mislim, upravo tako ga treba gledati kao jedan, kao introspekciju jedne žene u zrelim godinama, sećanje na sebe. Mislim, tu ima toliko nivoa i ta zapitanost da li nešto nam pripada samo kad smo mladi, da li je nešto samo u zrelom dobu, da li mi imamo hrabrosti da kada uđemo u to zrelo dobe i kad treba krenemo smiraju da krenemo u nove. Sve sam ja to video ovde večeras, meni je to potpuno spektakularno. Sve mi se dopalo. Potpuno sam bila iznenađena obzirom da nisam znala o čemu se radi niti šta će, kakav je scenario. Početkom oduševljena kada su počele da izlaze sve naše nekadašnje manekenke, uključujući i ove nekadašnje mlađe, a tek ove nekadašnje starije i prosto jedan moment kada možete da sagledate ženu u svoj njenoj lepoti uprkos svim njenim godinama i koliko žena jel u tim nekim zrelim godinama je u stvari najlepša. Srce kad sam video tolike generacije, a naročito ove iz moje generacije, poslednje, vitalne, da su izašli na scenu, ove manekenki, koje znam sve iz... Ja iz vremena kad ste vi niste ni rodili.
se dopao najviše segment koji je podrazumevao tu jednu, tu zadnju fazu gde smo videli te zrele, da kažem, žene koje su zatvorile celu priču, pa pre njih ta neka lica koja su bila deo i dalje su, ali ne u toj meri onoga što je moda bila ovde. Možda više iz mog profesionalnog nivoa nego iz nekog drugog, ali to je bilo onako možda posebno emotivno meni. Ja bih birao ta dva zadnja segmenta. Ta zrelost koja onako sija punim sjajem u kombinaciji sa prosto tom obućom koja je malo možda konkurisala negde haljinama, celokupnom stylingu sa tom nekom jakom, onako prosto, da kažem, bakandže, ali upravo to jeste negde zrelost da može da se kombinuje i da je moda, zaista upravo to, kombinujte i budite neočekivani i svoji, da. Što se tiče Veljka? Veljko je napravio jednu muziku koja obiluje, opet ponavljam, emocijom. Ja mislim da je to bilo prosto jedna nabijena energija koja je povezala tu njihovu priču, napravila tu jednu fantastičnu simbiozu u svemu tome i nekako je za one ljude koji su večeras imali privilegiju da budu ovde, slavila upravo taj trenutak da je jedan kreativac, ne treba da robuje ničemu, ni jednom stereotipu, ni jednoj muzičkoj formi, pa ni jednoj modnoj formi. Ja mislim da su to dokazali. Emocijom izlazite odavde? Dirnut. I jako mi je bilo drago da sam bio ovde. Nekakvim lepim mirom, ajde da kažem. Tako nekako je ovo... Ispunjen ljubavlju, da. I ono, prosto divna atmosfera. Osjećam veliko uzbuđenje. Jer je prosto ta energija njihova, ta nekakva simbioza, te dve energije je fantastična i vrlo je pokretačka i vrlo je onako prijemčiva i prenosiva, barem na mene. Osetili tu pravu emociju o kojoj smo pričali na samom početku ove emisije. To je dobro, to je poenta bila. Da osetite. Da, Veljko je imao jednu divnu rečenicu kada sam ja stalno pričala, jao, pa da ko će gde da sedi, pa šta će ko, pa on kaže, kako ne shvataš, strašno je važno šta će ko da doživi i šta će ko umeti da doživi. Ja se nadam da su ovi ljudi večeras ovde umeli da dožive. Moram vam preneti utiske publike, uživala i videla su ushićenje i zaista se osetila emocija kako u muzici, tako i u predivnim modelima. Da li ste vi zadovoljni? Da li je to to? Ja sam prezadovoljna Veljkovom muzikom. Ja sam prezadovoljan celom ovom pričom i samo se dogodila ona energija na kraju, sve je kulminiralo, samo onaj haos o kojem smo pričali pre cijelog događaja je kulminirao sada u ovo. Ja ovo smatram jednom pobedom nad totalnim debilizmom, nekom pričom koja uopšte nije niti bitna, niti potrebna. Bitno je ovo, bitno je da radimo na ovakav način, na bilo koji, ali da radimo i da pričamo o tome, a ne da dođete kod mene u kuću, da snimite spavaću sobu i da pričamo zašto sam ja mlađi. Poenta je da se ovako nađemo i da zajedno doživimo neku emociju, nešto, da smo se našli oko nečega što radimo. Iako je tužna stvar da smo mi ministru kulture, u koga sam ja jako verovala,
poslali pozivnicu, da je on toliko bio nevaspitan, da nije ni odgovorio sa hvala. Ne mogu da dođem. Ja samo na celu priču moram da se zahvalim Radi i Roki. Roki mi neće zameriti što ga zovem Roki, zna ga ceo umetnički svet kao Roki, direktor orkestra i Rada, koncertmajstor i celom inače orkestru. Ovo su toliko dobri, predivni ljudi i neverovatna energija. Za dva dana Rada na probama i na svim tim stvarima, to je magično. U stvari imali smo sreću da smo se našli svi koji razmišljamo isto i... Da, imali smo sreće da radimo sa pravim umetnicima na koje očigledno ova Srbija ne obraća pažnju. Njoj je važno juhu, hihu, sise, dupe i ostale vulgarnosti. To Srbija podržava i neka podržava i dalje, a mi odosmo u subotu za New York. I love you Srbijo. Ćao. Mi smo svi večera zaista bili srećni što smo prisustvovali ovoj sjajnoj i modno muzičkoj bajci. Ja vam čestitam od srca. Želim vam puno ljubavi i želim vam da i u budućem periodu prezentujete javnosti kulturu na pravi način, onu ljubav i emociju koja nam svima danas mnogo nedostaje. Pa Srbiji očigledno kultura nije potrebna. Znate, zato mi i u subotu idemo za New York. A pozdravljamo one ljude koji su bili ovde večeras, koji su ovo razumeli i nadamo se nekoj boljoj Srbiji koje će ovakve stvari biti važnije. Ne mislim da je vrlo bitno to što ja radim, ne mislim da je bitno to što Veljko radi, ali mislim da je u svakom slučaju bitnije od juhu huhu koja pevaljka ima koja kola, koja ima koju vilu i ko je muž kupio prsten od 50.000 eura, sram ih bilo. Ja imam samo jednu poruku za taj kulturni svet, za te neke ljude od kojih zavisi ova kultura u ovoj zemlji, da se to ono, da ako neće da stvar podrže, da je makar ne osporavaju u startu. Ne moraju da je podrže nikada, ono kao što i nisu do sada, samo da je ne osporavaju u startu. Makar ti likovi koji odlučuju kulturi ove zemlje. Mi smo imali večeras divne ljude. Večeras pobednik. Da, ja sam ponosna na Biljanu Lukić, evo koja ode, na Ogira Divojevića, na Olivera Mandića, na gospodina Dantanu koji je bio tu večeras sa svojom suprugom, na sve one divne ljude koji su znali šta će doživeti. Mi smo za njih to i pravili. Mi nismo za nijedan drugi svet to pravili, nego za taj svet koji ovo razume. Mislim da ste uspeli više od toga i da ste poslali pravu poruku. Ja vam se zahvaljujem zaista i na onom divnom osmehu i strpljenju na samom početku ovog događaja. I evo sada na kraju i zaista sve čestitke od sebe. Hvala vam. Hvala. Nadam se da smo i ovog puta uspeli na pravi način da vam prenesemo emociju i muzičko-modnu bajku koja je zaista ostavila jako dubok trag kako na nas, tako i na sve prisutne koji su uživali u ovom odličnom performansu. Ukoliko vam se dopalo sve što ste mogli da vidite u ovom izdanju emisije Any Style i ukoliko smo i ovog puta uspeli da opravdamo vaše očekivanja, ostanite uz nas i naredne nedelje u istom danu i istom terminu. Uživajte u životu, uživajte u ljubavi, uživajte u emocijama i svemu što se odnosi na pravi životni stil. Ostanite uz emisiju Any Style.